Sad to, brate, gledaj. Oj. Biceps challenge. Bidžu radimo. Ajde radimo 12,5 prvo. Ajde. Neću ono. Ona radi više. Jedan. Okej? Bravo. Neću, ovo mi je slabo, brate. Evo ja ću odmah 20. Ajde. Evo 2. Vidi ovo. Evo još jedan. Jebat. Uzmi 30 za pobedu, pa nemoj da... Evo imaš 22,5. Čekaj, imam još jednu šansu. Ajmo! Opa! To je to. Momački. Boga mi, Ajde. mogu ti reći da si me sada... Vidi sad ovo. Vidi sad ovo. Ne seri, brate. Samo cimni jako. Bravo. Aj, priznat ćemo. Evo 4-5. Ajde. Brate. Aj ti. Zašto je ovo izgledalo kao sunđer, a ne tek? Je treba s ovim da radi smeč. Balans. Računa se. Ajde. Priznat će. Evo, dobro. Ovo ću da zamislim samo da je lakše. Mislim da sam se upišao.